Na konferenciji za novinare Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Zaječaru bilo je reči o situaciji na Kosovu i Metohiji. Želim da kažem da je ova trenutna situacija po pitanju Kosova jako važna, jako složena što se tiče naše zemlje. Pre svega iz razloga što vi znate da je u jednom prethodnom periodu kada je naša zemlja bila i bombardovana i kada se vodio rat, mnogo ljudi odavde i sa ovog prostora učestvovalo u samom ratu, a dosta njih izgubilo svoje živote. Između ostalog i ja i čitava moja muška porodica je bila mobilisana i na svoj način učestvovala u tome i ja sam lično sa jedne strane zabrinut i saosećam se sa svim življem srpskim na Kosovu, a isto tako sa druge strane verujem da će kao i u svim prethodnim i složenim situacijama, pre svega predsednik Vučić, a i ostalo rukovodstvo države, reagovati na najbolji mogući način. Nije ovo prva složena situacija u poslednje vreme u kojoj se našla zemlja, a samim tim i Srpska napredna stranka sa našim predsednikom koji i vodi ovu državu. I iz toga još jednom želim da kažem da sam sa jedne strane veliki optimista da ćemo iz ove složene situacije da se pronađemo najbolje rešenje i da imamo obavezu da kao grad, odnosno da gradski odbor Srpske napredne stranke pruži maksimalnu podršku vrhu naše države. Nakon konferencije novinar portala Glas Zaječara Miljko Stojanović postavio je pitanje zbog čega redakcija ovog portala ne dobija pozive od pres službe Gradske uprave grada Zaječara. Zašto Glas Zaječara je diskriminisan od strane Gradske uprave od 5. oktobra više pozive na svih konferencijama za štampu ne dobijemo? Uprti pisali smo nekoliko puta, međutim ne odgovara na naše mailove. Mogu ja da vam odgovorim? Da li ste vi pročitali današnji mail koji ste dobili, recimo? Ne. Niste. Pa, kako ste došli ovde? Niste za konferenciju? Da, sad zovu konferenciju za štampu. Pa šta je pisalo na mailu? Je to bio mail Srpske napredne stranke? Ja vas molim da vaše pitanje ostavite za eventualnu konferenciju za štampu koja bude bila u gradu. Ovo je stranačka... Prilike da dođemo u gradsku upravi da postavite... Ja sam vas video na zadnjoj skupštini, kako niste imali prilike? Ali dođemo sami, bez poziva. A ja sam mislio da kao odbornik ste došli ili kako? Ja nisam odbornik. Novinara, član Demokratske stranke ili kako? Vežite ko je novinar, član Demokratske stranke? Ne, ja samo moram da konstatujem da je to žalostno da neko ko se bavi novinarstvom je član neke partije. To je ono u čemu sam vam malo pre... Ota da se diskriminiše jedan medij od 4. oktobra. Uprko su na... A vi sada pričate o gradu, gradskoj upravi ili pričate, ja vam uporno pominjem da je ovo sastanak Srpske napredne stranke i nalazimo se u prostorima, ja vas molim da ostavite to za neku drugu priliku. Ja vam kažem da nemam drugu priliku, pošto nemam pozive kada je gledao svoju konferenciju na štampu. Kao što danas nismo dobili ni iz jako preduzeća, ja bih timo ko državim pozive. Pa znate ko je direktor te firme? Pa obratite se njemu ili preduzeću. Ne znam šta bi vam rekao, stvarno, ne mogu da vam pomogu. Imaš neko pitanje? Na konferenciji je rečeno da se članstvo povećalo, da ima dosta kvalitetnih ljudi koji su sada članovi SNS-a, kao i mnogo mladih.